Jedan, dva, akcija. To je taj life. Palati je totalna glodarizacija moje male nogice. I moja mala živka, prelepa devojčica. U našoj kućici je totalni haos. Evo, danas smo malterisali ovo fanovi moji dore, evo, to su zengice. Glodarizacija, klasična živka, moja najbolja prijateljica što ima plava sočiva. Šta će ti živko kad odem i onda more sada, jedno 20 dana. Ko će ovde završi, vidite, ovde je totalna glodarizacija, papagaji spavaju. Deda dolazi sutra da završi ciglice. Patuljci su tu, kao nekada. Bazen nisam ni ušao, jebate, od sutra se završava sve, ovo treba se izmalteriša, se ofarba. I u petak ili subotu pravimo roštilj za našu malu živku, jer joj je rođendan.